Dobro je, dobro je, ne brini. Hvala, hvala puno. Nastavljamo s pitanjima, ajmo za drugari. Može. Ivane, izvoli. Ostala sam ti dužna reč. Ostala sam dužna. Može. Jel smo u programu? Naravno da jesmo. To volim. Evo, hajde, da, hajde. Reći ću samo ipak za Zvezdana. Mnogo mi je bitno to da kažem. Da, prvo ću reći ovo. Ova veza mora, sad, ko kako shvati, ova veza mora drugačije da se gleda. Zašto? Zato što su ovo ljudi, bez obzira na to što on ima ženu na polju, to je nešto za nas imaginarno, dok nekog ne vidimo, dok nekog ne vidimo tu bliskost, ili dok nam neko od tih pojedinaca ne objasni kako to funkcioniše, da imamo neku sliku. Moram da gledamo ovu vezu drugačije, za razliku od ovih ostalih veza, neka se niko ne naljuti, ne oseti prozvanim, jer su ovde puno ljudi promenili partnere što u zadruzi, što van nje. Tako da ja još ne mogu za većinu veza ovde da ih smatram puno ozbiljnim, jer ovde svaki dan očekujemo nešto novo. Ja ne mogu kod Zvezdane Anđele da očekujem da će za 10 dana onda bude s novom devojkom. Ne mogu za sada i ne mogu za nju. Dakle, Zvezdan mi je potpuno jasan s te strane, da ne ponavljam ono što je bio 15 ove godina negde u toj nekoj, ajde, da sad ja ne lupim imaginarne veze. Što se tiče Anđele, to mi je bitno da kažem. Ona je devojka imala svoj... I dobro, možda sam pogrešno reče. Ona je devojka imala taj svoj svet morala. Ja sad u to ne bi duboko da ulazim da pitam sad Anđelu lično da li je možda imala neke nesrećne ljubavi na polju, da li je možda neki muškarac na neki način povredio, ne mislim fizički, nego da je bila možda ostavljena, neshvaćena i tako dalje. I napravila je taj neki zid kako ju muškarci prilažu i to je evidentno. Čim ti muškarcu ne daš da se ti njemu sviđaš, šta te briga ako se ti sviđaš Kjeriću ili Urošu Ćerčiću. To je potpuno nebitno. Ali onda ne možemo sada da je osudimo, bar ja mislim, zbog toga što je, ja sam to Zvezdanu rekao, nemoj da se opet neko oseti pogrešno shvaćim. Zvezdan je, svi to kažemo, na neki način mangup i šmeker. Nema tu šta. Ima tu neku životnu školu koja kod devojaka, poput Anđele, a i mnogih drugih, mislim, prvo, devojke su pokazale nešto prema Zvezdanu, većina njih da su želeli, dozvolili da mu prilazi, da im prilazi do sada. Ja ne mogu da ne zamislim da devojka poput Anđele i sličnih, ima tu još devojaka tog tipa, u stvari većine, da ne padnu na njegovu žvaku. Kakva god da je. Šta je on tu radio sa njima i kako je da ja sad ne pričam o sebi. Mogu ja da se hvalim kako sam ja muvo devojke. Znate sve. Zbog toga usta koga ja vidim. Tako da, svako ima na svoj način pristupa. I meni nije čudno što je Anđela pala na to. Tako da ja to, evo, razmišljao sam da ne bi bilo uvek, aha, ti zbog ovoga, a ova veza ovakva i tako. Ja, na primjer, očekujem da se Žana ovde zaljubi za jedno 10-15 dana. Možda je već. Dobro. Ok, ti se sam otišao ovdje. Previše naširoko i generalizam. Da mi je Filip dao dobru ideju za scenariju filma, ako veliki šef odluči, već sam napravio kompletnu temu, počeši od početne stanice, imam odličnu ideju za film. Dobro. Pitanje je za Zvezdana, sledeće dobit ćete svi reč na ovu temu, ja želim da čujem. Zvezdane, jel si odmah osetio nešto kada je Anđela ušetala u zadrugu? Pa nisam odmah stvarno... E, to je dobro pitanje. Nisam, iskreno. Prišao sam njoj kao... Dobro! Kao materinoj drugarici. Tu sam, eto, jednostavno imao taj neki pristup da mogu da se malo tu našalim nešto, ali ona već objasnila te stvari i od početka. Naravno, ona lepo izgleda, to je neminovno i ima taj svoj neki stav, ali, eto, jednostavno... Nisam, eto, stvarno sam se družio, mislim, nismo se ni družili u početku. Da, ti se fizički dopala onako na prvi pogled. Ivana, ne, dobro, naravno. Tiše, ljudi! Naravno, ona mi se, da, ali uopšte nisam gledao uopšte na takav način i pogotovo što kažem, znao sam da je sa matorom drugarica, možda da nije sa njom drugarica, možda bi vjerovatno i sporije nešto pričali ili ušli u bilo kakav kontakt da. Što se toga tiče, tako da nisam stvarno ništa. Dobro, hvala, izvoli Marija. Ja mislim, nadovezat ću se i na prethodno pitanje, a i ovo sa njihov odnos sada da prokomentarišem. Ne smatram da se Zvezdan osjeća mlađim pored Anđele, bez obzira što ona ima 24 godine, jer njeno ponašanje je, kao što sam danas rekla, preozbiljno za njene godine. Da bi on bio izgledao mlađi, pre mislim da bih možda i sa starijom devojkom koja je vedrijeg duha se osjećao bolje i mlađe. A što se tiče Anđele, ja iskreno ne verujem da se on toliko zaljubio u Anđelu, jer sam ja primetila da je on i tekako po meni bio zaljubljeniji u Aleksandru.
po njegovim reakcijama, koje sam ja ispratila više puta, po pogledima, po sedenju, više se nekako trudio, više se trudio i veće reakcije imao na Aleksandru nego na Anđelu. I negde sada mislim da je on možda i povređen time što je Aleksandra se kao bila na distanci sa njim dok je bila u vezi sa Dejanom, a da se brzo je ušla u odnos sa Filipom, pa da je možda to ovo sada neki revolt, razumeš, kao ono ljubomorisanje, da i on bude sa nekom lepom i zgodnom devojkom putem poput Anđele, s tim što Anđela i Aleksandra ne mogu da se u moralnom smislu do onog dana dok nije priznala da je rasturačica brakova, smatrala se Anđela i tekako moralnom devojkom i ovo, i onda kao ja neću sa njom, ja ću sad sa boljom od tebe. Razumeš da je tu malo postojalo rivalstvo i nekako sam sigurna 100%, a i ne primećujem toliko i od kako je sa Anđelom, da je nešto preterano zaljubljen i da ovo, nekako mi se to mnogo brzo odvilo, bez nekih emocija, kao da je nešto na silu, razumeš, urađeno. Neka bude tako kako oni kažu, vreme će pokazati sve, ali su mi bili odvratni, kažem, sinoć na žurci, neko degutantno ponašanje, umesto da se malo osramio, da se malo, razumeš, rekao je šta je rekao, osjeća se kako se osjeća i to, i u to neću da ulazim, ali ono, neko napolju gleda, neko je povređen, u stvari sa njegove strane je povređena žena, ovaj, a on toliko kao potem igra, kao boli, ma kao, znaš, izgleda, boli me uvo, šta će ona, da li će da pati, da li neće, nekako mi nije skladno, ništa mi tu meni nije skladno sa Zvezdanom. Sve ovo što se izdešavalo u posljednje vreme nije skladno. Kažem, mislila sam da je jače emocije i da je veća zaljubljenost bila prema Aleksandri. A i dok je Filip sinoć kockao, eto, matora je ta koja je, da kažemo, spojila, pomogla, pripomogla, više ne znam ni kako da nazovem. Po meni jeste... I jeste sudjelovala u njihovom odnosu. Aleksandra dolazi da igra sa matorom pred njima. Razumeš, oni stoje tamo. Aleksandra igra sa matorom. Tu baš, tu ovo, što baš sa matorom, što baš tu tada kad se nekako ja povezujem, možda sam ja nenormalna, razumeš, ali ja, da, možda su teorije zavere i ovo, ali mi se nekako tako čini da sad i ona, da i Aleksandra sad razmišlja, eto, možda ja da sam pružila priliku, možda bi bio sa mnom, ne bi bio sa njom, razumeš? Dobro. Mnoge stvari koje vi niste primetili, gledalci gledaju od samog starta, to čisto da se ogrem. Izvoli, Zvezdane, treba si nešto da dodaš, pa da ćemo i ostale. Da, čisto da odgovorim što se tiče... Naravno. Dobro, interesantno opažanje ima Marija. Pa dobro, Marija ima interesantno opažanje, ali su obično 90% u nekoj njenoj fantaziji ili nekoj glavi, u njenoj glavi, što opet prihvatam, ona može da gleda to na kakav god način. Htio bi samo da kažem, to ću sad ću posljednji put reći zbog Filipa, to jer prvo njega stvarno gotivim i neću da uopšte komentarišem ništa što se tiče, kako se zove Aleksandre, tu ništa nije bilo, jer i da je, pošto ona kaže da je videla sve to, onda verovatno bi se nešto desilo da je tu bilo nečega. A ja stvarno nisam došao ovde da nalazim nikoga. Meni se ovo desilo, pa se desilo. Pa ne, Zvezdane, izvini. Ti kad je tvoja situacija u pitanju, ti si siguran šta ćeš ti da uradiš. Ostavit ću ženu, a nisi bio siguran jer je ona u vezi bila tada sa Dejanom. Da li će ona pristati na to da ostavi momka zbog tebe, razumiješ? Da, ali Marija, moraš jedno da shvatiš da bi nešto od toga se sve... Ti, Marija, ja ostavljeno ženu što ne volim, ostavljeno ženu zbog nekoga ovdje. Ja, Micio. Nema veze, znaš šta je poenta? Ali samo razlog to, ostavljeno ženu koga... To, on... Ivana, da možeš ostavljeno nekoga koga voliš, ne možeš.
to on zna najbolje. Evo, što sam ti muzeš? Ja ne mogu da, neću da ga stavim nikada. Pa normalno da ne može. A sutra kada ne voliš, ima da se sidi 500 ljudi. Hajde da Zvezdan završi. Pa neće moći to da se desi meni. Da misli da ja to u svojoj glavi razgraničim. Ja sa Aleksandrom nisam imao dublju temu od kad je bila ova Cveta, tako super Cveta, gdje smo nas troje pričali o Dragoj Saveti. Znači, to nam je bila ona najdublja tema što se tiče toga. Ona je od kad je ovo sa Filipom prođe, pitala je par puta još šta da radim nešto tako, gdje sam ja njima obema. Može obema, ne? Obama. Može obema. Ne može, obema. Bitno da te razumiju gledalci, ne moraš ovo što ja vodiš. Ne, obema. Rekao to što sam želeo da kažem moje mišljenje, tako da stvarno ne znam odakle, kako se zove to za... Dobro, okej, okay, kažeš da sam ljubomoran, da sam ono... Stvarno nema nikakve veze, jer ja stvarno s njom nisam i... Apsolutno nikakav neki dublji kontakt, ni neka neku dublju priču. Zdravo, zdravo, tu nas troje, četvoro i... Hvala, Zorica. Dobar večer, Ivana. Dobro večer svim gledalcima. Ja nemam ni zadršku, ni zapršku na ovu temu. Prvih mjesec dana kada smo kročili ovu kuću, Zvezdan je dobar čovjek i stvarno je veliki džentlmen. Prema meni, od prvog dana je takav. Ušli smo u neke razgovore vezano spontano, kada je bilo prvo pitanje novinara. Ovdje smo bili kod Šanka, kod Pulta, gdje smo pričali o svemu, pa smo se dotakli tema oko psa koje ima, bla, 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 i supruge njegove, da je on nju predstavio boginju nad svim boginjama i da ne znam ko uđe u ovu zadrugu, ne može ništa da se desi, tako se i ponašao. Mi smo ovdje svi tripovali, gleda u Aleksandru, on je imao povratnu, od toga ništa nije bilo, naravno. Svi smo sumnjali i znali smo da od toga neće biti ništa, zato što čovjek ima takav stav. Aleksandra je tad bila sa Dejanom, jel? Međutim, ja kada je ovo sve se desilo i kada su počeli da se druže, tačno svi do jednog, ono što sam ja kontaktirala, ljudi su se onako gurkali, pričali svašta, ja sam se krstila, jer oni su meni tako skladno delovali u tom druženju kao da su u braku. Onako, bez dodira, ali onako vidi se jedna, kao jedna celina, njih dvoje kao jedno. Ali to je verovatno bilo zbog i zadatka i tako dalje i tako dalje. Kada je Aleksandra na igri istine postavila pitanje, prva, i kada su ustali, kada je Zvezdan rekao, ja sam stvarno bila u šoku. Zašto? Na osnovu naše priče. On je i dalje bio prema meni dobar, on je i sada prema meni dobar. Kad god mi nije bilo dobro, uvijek je prišao, treba li ti što, kako si, bla, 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 što je retko ovoj kući ko radio. Ja to poštujem. Jel ti krivo što nije iskren bio prema tebi da ti kaže kako su ove stvari? On je samo jednom rekao na žurci pretposlednjoj, gdje je to već se primetilo i pričalo se po kući. Moleo bih negdje eto da se zavučemo, da se isplačem i da se isplačemo. Dobro, mnogo je ti mi rekao, jel tako? Da, bome. Ali ja sam rekla, ok, važi, naći ćemo negdje neki mrtav ugao, pa ćemo se isplakati ko p, tako sam rekla. I nasmijala se i otišla. Dalje nisam ni pričala, ni sa kim o tome, niti bi želela. Kad su se izjasnili, stvarno sam u šoku. Ja sam iznenađena, bez obzira što se sve to naziralo i vidjelo i tako dalje i tako dalje. Ja iz poštovanja prema njemu, jer još uvijek dobar prema meni, ne moramo mi da budemo ovdje zveri, ali što se mene lično tiče, ja sam danas i na radiju rekla, njegov život, njegova stvar, on bira taj put odluke. Ja nisam niko ovdje i u njegovom životu da ja sudim i da osudim. Ali, postavlja se jedno pitanje. Za ovim crnim stolom, kroz sve sezone, bilo je prevara onoliko. Skakali smo, urlali, napadali, razapinjali. Ovdje, ko reče, strah, poštovanje, palčica. To, da, postoji. To je istina. Ali ne vidim razloga, jer ovdje su svi učesnici, imaju pravo da rade šta god hoće. On nije mali, on je vrlo inteligentan čovjek. Znači, čime se odlučio za takav korak u realitiju i tako da saopšti nekom preko ekrana, samim tim ostavlja prostora da ovdje svako iznese svoje mišljenje o njihovom
o njihovoj vezi i onome što se dešava. Ja nemam strah o poštovanje, imam poštovanje. Pa se onda provlači kroz kuću, ok, znamo čiji je sin, u redu. Znamo, spominje se Sever, navijači, bla, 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 svi se nešto plaše. Ljudi, mi smo u realitiju. Ja nikada neću biti u svakom mom izlaganju i situacije, komentarisanju, neću biti vulgarna, niti drska, niti da ti ću vrediti, ali ću reći onako kako mislim. Naravno. A mislim sljedeće. Znači, meni ovo vam pameti, nekako imam osjećaj, to je njima nebitno, ali moramo da budem iskrena, imam osjećaj, nekako su mi se zgadili. Aha. Oboje lepi, ona lepa, ali samo lepa. Ja sam to danas rekla. Za mene je Anđela tip devojke, zmije koja može tako da sjebe čoveka, svakog pa i Zvezdana Slavnića, koji je zaljubljeniji od nje. To što je on uradio, za mene je prevara, ali njegov problem. Nije prevario nikog mog, prevario svog, izdao posle 15 godina, on se odluči, on ima pravo na to, ja mu suditi neću, ali ova devojka, ja sumnjam u njene emocije. On je, po meni, bio iskren, ima emociju, vreme, učinilo svoje, zbližili su se, ok, ne opravdavam, ali opet, on ima pravo na svoj život i na odabir. Ona, po meni, ako se ovo nastavi da bude kao veza, će biti dominantnija. Koliko je on spreman to, jer takav je tip devojke i žene koja je dominanta u svakoj vezi, tako i odaje taj stav, prepotentnost, razmažena, sve. Koliko će on kroz sve ovo ovde i naše komentare, čak će doći i do malo žustrije, kad se svi opuste komentara, sad još uvek ima, da, ona je u pravu, Palčica ima strah od poštovanja. Ja mogu da ga poštujem, ali strah nemam, jer on je to uradio što je uradio. A tu smo gde smo, naravno, kao i sve teme. Ja se sećam kada je bila Luna, Kija, Sloba, ne znam, ovaj, onaj. Bilo je, da. Sva što je bilo. Dobro, svaka situacija je specifična za sebe. Specifična. Ali smo imali slične, da. Imali smo specifična, da, ali smo ljude razapeli ovde s komentarima. To je grmelo, gorelo, ne treba to sada, naravno. Treba kao civilizovani ljudi da iznesemo svoje mišljenje i da kažemo istinu. Meni se ovo ne sviđa, ja mislim da ovo dobro nema ništa i čini mi se da Anđela ima manje emocija, a da malo više je odgovara da se vrti priča, jer ipak Zvezda nije bilo ko. Dobro, hvala Zorice Mića, hajde da čujemo tebe. Ti si rekao interesantnu jednu rečenicu.